Na prvoj vanrednoj sednici odbora za politiku i finansije najviše rasprave bilo je u toku razmatranja i usvajanja izveštaja o radu odeljenja za opštu administraciju i kadrovska pitanja. Odbornik Saveza kosovskih Srba Goran Lazić zapitao je šta je sa preko 60 radnika koji su dobili otkaze, a u vezi sa čim je u toku i sudski spor. Inspekcija je izlazila dva puta, znači ovde i na Ložan opštini Gračanica, da vrati radnike. To se nije desilo. Žalili su se drugostepenoj komisiji i drugostepena komisija potvrdila prvostepenu komisiju. I znamo da je opština Gračanica kažnjena sa koliko? 8-9 hiljada evra. Baš isključivo zbog toga. Recite mi, da li imate u planu da vraćate te radnike ili čekate sudski spor? Bilo je od nekoliko ročišta tokom ove godine, međutim, sudija je kasnije otišao, sada treba da dođe novi i to će se nastaviti. Znači, taj postupak nije okončan, čekamo, naravno, epilog tog postupka na sudu. Apsolutno, kakva god da bude odluka suda, mene kao pravnika, to je tu apsolutno nema dilemu, svaka sudska odluka mora da se poštuje i mora da se sprovede. Odbornik je zanimljiv tekst objavljen u listu Kohaditore s početka marta ove godine u kome je navedeno da je opština za putovanja i dnevnice za prošlu godinu potrošila 116.000 evra. Tačan iznos trenutno nemam, ali apsolutno iznos od 116.000 nije tačan. To ću odgovorno da vam kažem, da taj iznos nije tačan. Koliki je, mogu da dostavim podatak na nekoj narednoj sednici, sada nisam tako. Ali ovo apsolutno nije tačan podatak. Demanti nisam uputio, niti sam čitao, niti mislim iskreno da vam kažem da šta god ko napiše u opštini da se ja bavim demantijem bilo čega. Lokalna opozicija izrazila je i nezadovoljstvo radom opštinske informativne službe, koja, kako su naveli, ne prenosi njihova mišljenja. Zašto na sajtu opštine Gračanica ne postoji maltene ni jedna rečenica šta u ovom domu kaže opozicija? Vi samo rekla predsednica, predsedavajući odnosno, ili rekao je gradonačelnik i to se završava znači sa tim. Reč opozicije se ne čuje. To što vi nas ne prenosite preko zvaničnog sajta ove institucije, terate nas samo da više radimo sa ljudima. Da ljude putem razgovora oči u oči upoznajemo sa situacijom koja se dešava na terenu. Ali vas molim, nekada i kritika dobro dođe. Dobro namen. Odbornici su tokom današnjeg sastanka raspravljali i o projektu koncert Vlada Georgijeva i Vidovdanske svečanosti 2015. Na dnevnom redu našli su se izveštaji o radu zemljoradničke zadruge kao i izveštaj odeljenja javnih službi.